Kao što sam na samom početku popodnevnog miksa najavila, dakle, gost nam je Nihad Mislimovski, član opštinskog veća, zadužen za rad, socijalnu politiku i ljudska i manjinska prava. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama, vašim gledalcima i hvala na pozivu. Eto, već smo juče najavili da bi Narodna kuhinja u Boru trebalo da počne u novembru. Već su Narodne kuhinje otvorene u Zaječaru i Majdanpeku, red je došao i na Bor. Eto, pa šta je to što ćete ponuditi našim sugrađanima? Nažalost, sva dešavanja u prethodnih 20 i više godina imaju za posledicu povećan broj socijalno ugroženih. Tome je doprinala ova svetska ekonomska kriza. Naravno, na udaru siromaštva su i ona lica, oni naši sugrađani koji su ostali bez posla u procesu privatizacije. Problem siromaštva nije zaobišao ni naš grad i mi smo krenuli u realizaciju projekta zajedno sa Ministarstvom rada i socijalne politike. Mogu da kažem da od njih imamo maksimalnu podršku. Krenuli smo u projekat realizacije otvaranja Narodne kuhinje. No, Narodna kuhinja bi trebala da počne u novembru. Kako su obezbeđena sredstva? Danas smo imali pregovore svih aktera, učesnika u ovom projektu. Deo sredstava, deo namirnica obezbeđuje Ministarstvo rada i socijalne politike preko Crvenog krsta, koji će biti realizator čitavog projekta u gradu. U svemu ovom učestvuju i Centar socijalni rad koji pravi spiskove. Zatim tu je uključeni sportski centar kao neko ko će da pripremu svu tu hranu. Naravno, mi smo u obavezi kao opština da obezbedimo deo namirnica i upravo radimo na tome ovih dana. Trudimo se da maksimalno poštedimo budžet grada, tako da smo u pregovorima sa nekim donatorima što se tiče tih namirnica i mislim da ćemo u novembru, neću reći datum, ali otvoriti Narodnu kuhinju. Da, mi ćemo tome svakako obavestiti blagovremeno naše sugrađane. Recite nam, činjenica je da u Boru zaista veliki broj ljudi prima socijalnu pomoć i da su zapravo socijalno ugroženi materijalno kako god, ali neće biti mesta za sve. 300 obroka samo ste u mogućnosti zapravo svi vi zajedno da obezbedite za početak. Za početak mi smo ušli u projekat za 300 obroka. Taj podatak je Crveni krst imao još od ranije, tako da, ali nadamo se i mi smo u pregovorima da od početka sledećeg godine povećamo broj korisnika. U ciljne grupe koje će biti korisnici Narodne kuhinje su pored materijalno ugroženih i staračka samačka domaćinstva, zatim samohrani roditelji sa decom, višečlane porodice sa decom, moramo uključiti tu i osobe sa invaliditetom. Da, i osobe koje primaju kućnu negu, je li tako? Da, naravno. Da. Šta će po obroku biti obezbeđeno? Po obroku je planirano je pol litra toplog obroka i pola vekne hleba. S tim što kažem, mi ćemo se stvarno truditi da obezbedimo što kvalitetniji obrok, ono što se tiče opština. Kažem, ministarstvo nam daje 10 namirnica, za ostalo ćemo mi morati da se snađemo i trudit ćemo se da taj obrok bude baš kvalitetan i da ti ljudi, bez obzira što su korisnici Narodne kuhinje, da ih ispoštujemo maksimalno i da... Da li će biti i ko će biti zaposlen, ko će, dakle, pripremati tu hranu, da li su obezbeđena neka radna mesta nova? Ne, nismo išli na tu varijantu, baš zbog toga što je budžet grada i ovako opterećen. Hranu će najvjerojatnije pripremati sportski centar, evo ovo je novina, da sad nismo pričali, ekskluziva, da. Najvjerojatnije će, znači, kuhinja sportskog centra raditi, pripremati hranu, oni su izuzetno opremljeni, imaju kapacitete za to, mi smo razgovarali danas i sa direktorom, i distribucija hrane će za početak biti i tu u sportskom centru, naravno, nećemo narušavati ugled restorana Medalje. To je za početak, a kasnije u praksi je po Srbiji da imaju više punktova. Mi ćemo gledati da kasnije otvorimo još jedan, ali trudimo se stvarno da to odradimo korektno i da Narodna kuhinja, nažalost, realnost je takva kakva je naše. Ja bih više volao da otvorimo biblioteke, ali to je naša realnost.
i bar kada je otvorimo da to bude održiv projekat. Da, nažalost, a da li će ovaj, kao među korisnicima narodne kuhinje biti i ljudi sa sela? Da li je to predviđeno samo za grad ili i za selo Borske opštine? Narodna kuhinja za početak je predviđena samo za grad. Kasnije ćemo već, su po nekim gradovima krenuli u realizaciju drugog projekta za sela, a delit će se paketi. Mi ćemo to tek vidjeti, kažem, da krenemo sa ovim projektom, pa ćemo stvarno gledati maksimalno da ublažimo koliko toliko ovo stanje. Da. Eto, nastavit ćemo razgovor. Mi smo nedavno posetili selo Luka u opštini Bor i činjenica je da i tamo ljudi teško žive, dakle i u selima, i da od poljoprivrede gotovo da nema ništa, ne postoji ni najosnovniji izvor egzistencije. Da pogledamo najpre priču pa da nastavimo razgovor u tom smeru. Broj socijalno ugroženih lica u Srbiji u odnosu na prošlu godinu povećan je za 17.000. Procenjuje se da u ovom trenutku čak 50.000 građana živi ispod linije siromaštva, a u najtežem položaju nalaze se mnogočlane porodice, deca, nezaposleni i samohrani roditelji. Najviše siromašnih, bez izgleda za bolji život, bez pomoći države, živi na jugu i istoku zemlje. I šestočlana porodica Rajković iz Luke, opština Bor, samo je jedan u nizu primera preživljavanja. Besparica se uvukla u dom Rajkovića. Tužna lica dečaka, koji bi vreme radije provodili sa svojim vršnjacima, govore više od reči. Oni uporedo rade s očuhom po selu za dobrovoljni prilog meštana. Tako preživljavaju. Sa dnevnicom radimo, učimo se, drva na ispolicu radim i tako, da preživim. Dete mi ide u školu, tako, zbog dete. Niste zaposleni? Nisam nigde zaposlen. Ni supruga? Nije ni ona, ni deca, niko. Imate li možda neku socijalnu pomoć, materijalno obezbeđenje? Nemam ništa, ništa nemam od toga. Već 2-3 puta smo predali, nikako nismo to uspjeli da napravimo, nisu nam odobrili i tako. Šta kažu, šta je razlog? A razlog da skupili smo i te dokumente i sve predali smo, ali nikako. I bili ovde iz Luke neki koji su to insistirali da ne dobijamo i tako. Mm-hmm. Verovatno imate i malo zemlje? Nemam ništa zemlje, samo u kućicu, to je to. Mm-hmm. A sinovi su, dva od tri sina su punoletna. Dva mi je punoletna. Da, da li su možda pokušali negde da nađu posao? Ne. Pa nismo nigde pokušali, nismo ništa. Uh-huh. Jeste li se kome obraćali za pomoć, osim, eto, ti do sad nismo. Nismo. Do sad nismo. Mučili smo se tako da... Video sam da nema, bio sam 2-3 puta po socijalnom, pa tako da nas... Više puta rekli dođite sutra, prekstura, i tako da nisam nikad uspeo s njima da kontaktiram, da nam nešto pomognu i tako. Uh-huh. Eto, to je bilo sve. Da li su deca školovana? Nisu ni jedan, nisam imao mogućnost da ih školujem, samo ćerkicu što smo uspjeli da je školujemo sa dnevnicom zarađujući, tako. Evo sad, za dete uopšte nisam imao, u peti razred išla super, i na kraju nisam imao mogućnost da je još pomognem i tako da je škole. I... Da. A kako obezbeđujete knjige? Je li vam pomaže možda škola? Ne, nije uopšte ni škola pomagala. Zahvaljujući Jovanki iz Luke, ona od njene ćerke nam dala knjige i tako da. Znači ništa nam nisu pomogli. Evo, sad dete ni nema užinu, nema ništa, ali uspevam ja da radimo decom i tako da joj dam da ima za užinu i za ovo. Da, kako se snalazite, zima je na pragu, kako se snalazite, drva i ostalo? Pa dobro, donese, ide on pa zaradi, donese nju priko i se bi tako preživio. Da preživio. Ide kod ljudi. Radimo kod ljudi, daje nam. Radimo 2-3 dana za tu jednu prikolicu drva. I svi živite u ovoj jednoj jednice? Da, svi. Tako da, to je to. Da, eto, to je
bila ukratko priča, a mnogo su rekli, porodica teško živi, zapravo preživljava, želeli bi da je drugačije, ali ne mogu, žive iz dana u dan onako kako mogu i moraju. Da li, kakav je vaš komentar na sve ovo? Pa naravno, čovjek kada gleda ovakav prilog, ne može da se ne zamisli, pogotovo kada su u pitanju deca. Ja ne znam koji je razlog zašto ova porodica nije uspjela da ostvari materijalno obezbeđenje. Po zakonu o socijalnoj zaštiti, prava na materijalno obezbeđenje imaju svi oni koji nemaju nikakve prihode i ona lica ili porodice koji imaju prihode, ali su ispod nivoa socijalne sigurnosti, koji određuje Republika Srbija i na mesečnom nivou. Ne znam stvarno razlog. Mi kao opština možemo da razmotrimo taj slučaj, taj problem. Možemo da se raspitamo i u Centru za socijalni rad, kod socijalne ustanova, koja institucija koja je kompetentna za ova pitanja. Ja vam predlažem da odemo vi i ja na licu mesta i da se uverimo, pogledamo njihove probleme, kakvi su, i da sagledamo pravo stanje stvari, da pomognemo toj porodici koliko god je moguće. Naravno, ekipa televizije Bor će posetiti ponovo Luku, nema problema. Dakle, treba ispitati stvari i ustanoviti da li i koliko ova porodica može da dobije eventualno materijalno obezbeđenje ili bilo kakav drugi prihod. Čuli smo, dakle, nemaju nikakav prihod i nemaju ni hektar, ni ar obradive površine. Ono što svakako treba pomenuti, to je da u Boru i Borskoj opštini postoji, dakle, gro ovakvih slučajeva. Šta lokalna samouprava u tom smislu preduzima i kakvi su planovi da se eventualno pomogne ako ne može da smanji broj socijalno ugroženih stanovnika? Ovo je jedan od primera otvaranja narodne kuhinje koju smo spomenuli. To je jedan od načina da pomognemo našim građanima. Opština će se truditi u novom rebalansu budžeta za narednu godinu da obezbedimo što veća sredstva, pošto i na nivou Republike se najavljuju dodatna sredstva od nekih 850 miliona dinara, tako da će budžet i na nivou Republike da se poveća koji je potrebno za socijalna pitanja. Ja ću se truditi da isto obezbedimo određenu sumu za brigu našim sugrađanima i za poboljšanje njihovog kvaliteta života. Da li su do sada postojale aproprijacije za obezbeđivanje sredstava za pomoć socijalno ugroženim? Da li je to bilo predviđeno? Budžetom za 2010. godinu bilo su predviđena sredstva za nekih 5, ja mislim, miliona i nešto za ta socijalna pitanja, ali tu su uključene i pitanja raseljenih lica, pitanja osoba sa invaliditetom, deca ometenog razvoja tačnije, i naravno ovakvih teških slučajeva. Postoji ona jednokratna pomoć, to je jedno od rešenja, ali to je trenutno rešenje za trenutno socijalno ugrožene. Ovo je slučaj stvarno koji je vredan pažnje i treba sagledati sve stvari da se tim ljudima obezbedi nešto na duži vremenski period. Da, svakako, sama reč jednokratna pomoć ovakvom slučaju, a sigurno sam, ima ih još dosta, neće rešiti problem naših sugrađana. Gospodine Mislimovski, hvala vam na ovim informacijama. Naravno, vidjet ćemo se i sarađivati još, propratit ćemo i otvaranje narodne kuhinje u Boru, je li tako? Vi ćete nas blagovremeno o tome obavestiti. Hvala i vama na pozivu i ja bih da pohvalim ovu emisiju. S obzirom na to da je jedan, ja stalno volim da kažem to, da je jedan od izvora diskriminacije sasvim sigurno i na obaveštenost ljudi o problemima naših sugrađana. Na ovaj način vi ćete animirati svest ne samo nas u opštini, nego i svih drugih sugrađana, tako da se svi zajedno potrudimo da koliko toliko im ulepšamo život, svima nama, pa i njima. Naravno, eto, utorak je dan kada pričamo o socijalnim temama, ne baš možda prijatna tema za popodnevni odmor, ali svakako nešto sa čime se susrećemo svakodnevno i o čemu treba pričati. Treba, naravno, što da. Više. Hvala. Eto,